Mnogi psiholozi i sociolozi sa kojima smo razgovarali kažu da se mladi ljudi u teškim situacijama lako izmanipulišu u eri interneta. Do njihove svesti tako brzo stižu nestručne poruke od priučenih life coacheva ili, što je još opasnije, od sekti. Pojavila se ta informacija da su neki simboli egipatski bili u kući. To nije nigde zvanično potvrđeno, mada oni izvori koji su bliski istrazi kažu da ima tih nekih simbola koji mogu kazati da su oni bili u sekti. E sad, istraga će dati da pokaže policijska šta se tu dalje dešava. Vidite da danas je ovde mirno, nema nikoga. Kuća je gore zapečaćena, to sam video da ima pečat na samom, ali tu živi više ljudi, to je praktično zgrada. Stanovnici Petrovaradina ne pamte da se sličan zločin desio u njihovom kraju. Šta se tom mladom čoveku desilo, u njemu ne znam, ali ta deca nisu kriva što su živa. Mislim, koji im to bio, Bože, meni dođe sad da plaćam. Ja ih imam šestero, evo pravnuče. Rodio ih i na kraju ih ubio. Ne znam. Ovde stanujete u Petrovaradinu, da, pamtite da. Li sličan zločin? Pa nije, ja sam ovdje 51 godinu, tako nešto nisam čula. Ko to može na decu tvoju i tako to? To ne možeš pomisliti, a ne uraditi. Bože, molim ti se, ubiti decu i ja ne znam šta je ovo. Što kaže, rodiš ga i na kraju... Nekoga želi da ima i ide... Nije to sekta neka, ne umijem ni da kažem. Ako razmišljate o samoubistvu, važno je da znate da niste sami. 24 sata možete pozvati nacionalnu SOS liniju na 0800 309 309 i razgovarati sa psihijatrima. Svakoga dana u Novom Sadu možete pozvati i volontere Centra Srce od 17 do 23 sata na broj 0800 300 303.